Dobrodošli na moj kanal i dobrodošli na ovaj vlog. Ja sam malo duže jutros odspavala, stigao me je umor, a sinoć sam legla, ja mislim da nije bilo ni pola dva. Tako da sam baš odvalila i lepo sam se odmorila, još sam natečena. Nisam se šminkala, samo sam malo stavila sjaj na usne, zato što danas idem kod Nele na tretman. Zamolit ću Nelu da vam ispriča ako bude raspoložena. Koji je tretman u pitanju, koje će proizvode koristiti, proceduru, kako se radi itd. Ja krećem malo ranije, idem da kupim meni hranu, ako stignem. Prvo ću se potruditi da nađem parking u drugoj zoni jer ne znam koliko ću se zadržati, a onda ukoliko stignem pre termina da odem do pet shopa da kupim meni hranu i pelene, da uzmem još neke sitnice, pa se vidimo tamo. Snimila sam vam kolekciju parfema. Ne znam da li ćete gledati kolekciju parfema večeras ili ovaj vlog. Uglavnom što budem prvo izeditovala, ja ću vam to pustiti da gledate. Tako da imam jedan video spreman, a sada idemo, snimamo novi vlogmas. Neću danas da se zezam sa onom jaknicom od juče, smrzla sam se. Idem da obučem monton, da obem patike i polako da tražim parking. Naravno da sam jedva našla parking i naravno da nisam uspela ništa da uradim. Nisam kupila ni jednu hranu, odnosno neću stići jer bukvalno za 5 minuta treba da budem kod Nele. Ja sam stigla, moram da vam pokažem jedan izlog. Pogledajte. Ovde u ovoj cvećari su mi ukrašavali cvećnjak za slavu. Idem. Stigla sam. Evo mi, stigla sam kod Nele, dočekala me s čajići i božićne keksiće i htjela sam prvo s čaj da vam ispričam, odnosno Nela da vam ispriča šta će danas da mi radi, koji tretman. I ja bih propustila reč njoj, reč stručnjaku, jer bolje ti to znaš da objasniš nego ja. Ja ću da se povučem samo, a ona će da vam ispriča šta ćemo danas raditi, proceduru, koje ćemo preparate koristiti itd. Prvo ti meni dobrodošla. Hvala. I ovaj, meni uvijek drago da se družim s tobom na ovaj ili onaj način, uz čajić, keksiće ili da radimo tretman ili sve zajedno. Ovaj, pošto dugo nisi dolazila, ja sam za to da prvo radimo jedan higijenski tretman, ovaj, da iščistimo porice te koje su ovaj, se zapušile i da sljedeći tretman bude nešto drugo. Ja mislim da bi najbolje bilo da posle ovog higijenskog tretmana odradimo posle dermapen. To je zimski tretman. Hemijski peeling i dermapen su zimski tretmani. Ja kažem, svako ko ih je smislio je veliku stvar uradio, zato što toliko pomognu statusu kože, toliko podstaknu rad kolagena da se prosto lice preporodi. Nažalost, ne mogu se raditi leti. Dermapen sa nekim ampulama i može, a hemijski peeling ne može leti da se radi, da se ne bi pravila fleke, da ne napravimo kontraefekt. Što se tiče današnjeg tretmana, to je klasičan tretman, znači čišćena lica, krećemo sa
čišćenjem lica, nekim tonikom, onda peelingom, mada ja tebi uvek radim gumica peeling, to je peeling koji kad se nanese, sačeka se malo, pa onda on povuče te mrtve ćelijice i onda skinemo to blagim trljanjem. Tako da ćemo skinuti te mrtve ćelijice, onda ćemo dubinsko čišćenje, dezinfekcija lica, sterilizacija, odnosno darsenvalom, posle toga maska koja je odgovarajuća za tvoje lice, hidrantna, još uvek ti ne treba anti-age, pa ćemo staviti neku hidrantnu i posle toga završnu hidrantnu kremu. To je što se tiče današnjeg tretmana. Što se tiče sljedećeg tretmana koji bi ti ja tebi preporučila, to je mnogo lep dermapen, svi se plaše iglica, u tom ketridžu ima 36 iglica, ima od 12 do 36, ali to su mikroiglice i one su u tom ketridžu, tako da tretman ide do praga bola, znači se podešava ta dubina iglice, tako da nije bolan. Koriste se ampule sterilne. I šta je efekat? Efekat je da sačuvamo kvalitet kože tokom zime, da ga zaštitimo od vremenskih nepogoda i da tonus kože bude malo bolji, da skinemo flekice, ožiljke i da podstaknemo rad kolagena. Jer samo bockanje, čak i da ne nanosimo nikakvu ampulicu, podstiče rad kolagena koji prestaje, kolagen taj prestaje da nam radi već od neke 20. 24. godine. Tako da je to nešto što ćemo raditi sljedeći put. Isto, koliko god da čovjek kaže da su to u pitanju iglice, to nije bolno, prijatan je tretman, koristi se i neka enzimski peeling tab i jako lepe maskice u zavisnosti od tipa kože. Ono što bih tebi stavila posle, to je nešto za sprečavanje stvaranja fleka, maska, to je peel off maska. Ona je iz Janssen kozmetike, kolekcije te linije, a ovo drugo ti je Skeindorfa, sve je organska kozmetika. Tako da, malo više Skeindorfa. Ja sam pokazivala par puta tu kremu i napomenula sam da sam kupila ovdje kod tebe u kozmetičkom salonu. Ti sarađuješ sa tim brendom i prodaješ njihove preparate i radiš sa njihovim preparatima. Pomenula sam da ih nema u slobodnoj prodaji u parfumerijama, samo u apotekama. Ima u Benu apoteci samo, Benu, da. Dobro. Ali su mnogo... Ja sam zadovoljna, da, malo su jače sa cenama, ali se isplati. Isplati se uložiti u tako nešto. Ja bih trebala da porojim kupovinu, pošto sam pred krajem one kremice, zaista sam zadovoljna, ali dobro. Hidratacija mi uvek treba i primetila sam pogotovo sad u ovom zimskom periodu da mi se isušuje kožna lica, jeste, da. Ali dobro, odradit ćemo tretman, ti si objasnila šta i kako predložit ćeš mi neku kremicu sad u toku ovog zimskog perioda koju bih mogla. Možda bi mogli recimo sad, retinol se recimo zimi i C vitamin koristi, ja tebi ne bih retinol jer tvoja koža ne traži to, nemaš ti neke fleke, neke probleme, ali C vitaminsku recimo neku kremu sad za zimski period, ona je jako dobra i štiti kožu od tih nepogoda, od vetra, od kiše, snega, ne dozvoljava da se prave flekice, ali i ona isto sme samo zimi. Znači to su sad zimski tretmani, ono što bi sada radili. I to se recimo, C-vitaminska krema se nikako ne koristi leti kao ni retinol. Tu nekad pogreše, poslušaju u apoteci ili gde već kupuju ono koji prodaje, pa im proda ono što je trenutno na akciji, a to bude retinol i C-vitamin, pa naprave fleke ili problem. Znači, retinolsku i C-vitaminsku kremu isključivo zimi treba koristiti, leti nikako, jer imamo kontraefekt. Eto, to je to. Eto, šta bih ja iskoristila sad kad si već došla ovde, da napomenem da sam uvela jedan novi tretman za one koji imaju bore, sitne faltice, to je tretman sa kolagenskim nitima, mogu vam ih i pokazati. To je bezbolan tretman otklanjanja bora. Koriste se te kolagenske niti, zlatne niti, znači sve je prirodno, nit se stavlja konkretno u boru i ništa se ne ubrizgava iglama, bezbolan je tretman, koristi se enzimski peeling, koristi se ultrazvuk, ali ništa nije bolno.
Tako da bih preporučila taj tretman, može da se radi jedna regija, dve regije ili celo lice. Pogotovo kad se radi celo lice, efekat je odličan jer se ceo taj zigomatični deo pored vilične kosti podigne tim nitima i posle trećeg tretmana se vide jako dobri rezultati, kao da ste bili na botoksu ili na hijaluronskom tretmanu, a pritom mnogo je zdravije, bezbolnije i prijatnije tretman. Sad ću ja doneti da vidite kako zajedno. Nela inače ima kucu, možda čujete kucu kako hrče. Neli je ovde dole zaspala i pravi nam društvo. Čekam Nelu da donese da vam pokaže. Morat ću da probam jedan keksić. Ovako, ovo su te kolagenske niti i tu ima 12 niti. To je dovoljno za celo lice, za sve regije. A pokazat ću vam sad i te zlatne niti. One su malo tamnije i kao, u suštini sve to je isto, samo su one kao malo jače. I onda njih preporučuju da stavlja se oko očiju, da se stavlja na ove nazolabijalne, jer malo jače drže. E, otvorena kesica je ova, ovo su niti, pošto je rađena jedna regija, ostalo mi je niti. I moram da ih držim u kutici. Evo, ja ću to vama da pokažem ovako. Prvo, to su tu. E, da prvo da odvojim niti. Da se ne bi sušile. Evo, tu ima 6 niti. Eto. I te niti se jedna po jedna vade, po potrebi seckaju sterilnim makazama i prema veličini bore one se i iseku, stave se i onda se aplikuju. Pre nego što se stave niti, stavi se ovaj kolagenski serum da bi pomogao apsorpciju. I onda se stavlja, poprska se sa ovim isto kolagenskim serumom koji je dosta jak i nakon toga se sa ovom pinceticom samo utapkavaju i tako se resorbuju. Utapkavaju se do resorpcije. Posle toga se naprskaju nekom penicom, to je neki preparat isto iz ove linije i pređu se ultrazvučno. S tim što pokreti ultrazvučno nisu standardni, kružni, nego u pravcu kako smo nanosili niti, tako i povlačimo ultrazvuk da bi to otišlo što dalje pod košu. Do trećeg sloja kože, ako je moguće, ako ne, bar do mezodermalnog. Tako da ponavlja se u intervalu od 2 do 3 nedelje, 3 puta, i godinu dana ste mirni što se tiče bora. To sam htjela da vam da iskoristim, a nitim posebno da vam prezentujem. Mislim da radim u Obrenovcu prva ovo, iako su prijatni tretmani ovi, nemate strah od alergija, nemate sve ovo nešto što mi već imamo u organizmu. Da. Dobro, Nela, a ja bih iskoristila, ja to nisam prekinula. Ne, uopće, ja bih iskoristila priliku da te pitam nešto vezano, evo, za kožu ruku. Da li radiš parafinsko pakovanje ruku i šta možeš da predložiš, pošto sad u ovom zimskom periodu najpre i najviše strada koža ruku, pogotovo kod nas žena koje neredovno nosimo rukavice kada nešto radimo. Pa i da nosimo, sad su rukavice postale problem, zato što se prečesto nose i mnogo ljudi su sad alergični na taj materijal. Ja uzimam nitrilne koje su najkvalitetniji i bez talka, ali su meni prve one koje sam kupovala sa talkom napravile problem. Tako da sad imam i ja povremeno problem. Evo, što se tiče ruku, postoji taj tretman, odnosno manikir, gde se, ako želi, može ceo manikir da se odradi, ako ne, može samo to pakovanje. Imam pakovanje hladnim parafinom, imam toplim parafinom. Naravno da topli parafin ima veći učinak. I on se u suštini ne pakuje, ruka se ubaci u otopljen parafin i onda se tako drži, kao rukavice se naprave na rukama. Imam ja to nešto i na Instagramu, možda se vidi, za noge i za ruke. A što se tiče ruku, najbolji je parafin. On toliko napravi tu jednu skramicu na ruci i štiti ruku. I to ostane tako, možda neke 2-3 nedelje si miran. Baš ti zaštiti ruku od hladnoće, od naglih promjena, od toplo-hladno i tako to. I ima vitaminsko pakovanje.
To vitaminsko pakovanje kupujem u radnjama specijalizovanih Aleksandar ili tako, koja su profesionalna pakovanja i one imaju tu te neke kao za zimsko pakovanje. Vitamine koji su dobri da bi održali kvalitet kože na rukama. Eto, ono što bih ja preporučila da nikako sa vlažnim rukama ne idete iznad radijatora, iznad šerpe, kad nešto kuvate, spremate, znači najčešće tada se prave zanoktice, puca koža, kad sa vlažnim rukama idete iznad toplog. Da li to bio radijator ili kad mešate ručak, šerpu, šta god dirate, eto, to pravi baš probleme. Eto, toplo, hladno. Tako da ruku uvijek treba dobro obrisati pre nego što se pričete toplo. Eto, to je to. Sad ja i Anita ćemo raditi, moramo se ulepšavati, spremati za zimu, a mi se opet vidimo nekom drugom prilikom i sa nekim verovatno novim tretmanom. Ja bih ti se zahvalila. Bilo mi je prijatno, uvek mi je prijatno dođem kod tebe, zato što uvek izdvojiš vreme da malo pročaskamo, da mi ispričaš nešto o novim tretmanima koje radiš u svom salonu. To bi bilo to. Nadam se da vam je Nela lepo objasnila sve. Ukoliko imate neka pitanja, ja ću ispod videa ostaviti njen Instagram profil. A također možete da postavite pitanje ispod ovog videa, pa nekom drugom prilikom kada budemo snimale novi video možemo da odgovorimo, odnosno ona da prokomentariše, da odgovori na vaše pitanja, ukoliko vas nešto zanima. Meni je drago bilo što smo ovako provali vreme, družit ćemo se mi opet. A eto, tvojim vernim gledalcima veliki pozdrav.